Evo par dobrih saveta za duži i kvalitetniji san. O nečemu što vas brine rešavajte preko dana. Donosite odluke, pravite planove, rešavajte vaše obaveze sa vaše liste. Jer u mnogome kvalitetan san zavisi od toga šta smo radili preko dana. Problemi se rešavaju preko dana, a ako ih stavljate sa strane, odlažete njihove obaveze, gurate po tepih, oni će vam iskakati ispred vaših očiju, bit će stalno u vašim mislima dok vi pokušavate da zaspite. Zato preko dana raščistite vaš sto i razbistrite vaše misli što više možete. Pre nego što legnete da spavate, kad krenu da vam ulaze razne misli, razmišljate o svemu i svačemu, vi uzmite samo i u kratkim crtama, samo ih zapišite, a zato obećajte sebi da ćete sutra odvojiti vreme i pozabaviti se njima. I još nešto. San ne dolazi na silu. Nemojte se koncentrisati na san. Koncentrišite se na opuštanje.